samo primesla u Srbiji, to je prva puta kada sam ušla iz Beograda i da to je zanimljivo. Samo izvinite da ne govorim dobro srpski, ali učim. Razumem dobro i za govor imam Milenu koja će neći bi prava si usvjetila na svim prstem, a i mjesto je stečko pravno mogu istoću. Najprej bih želela da vam objasnim ko sam i šta radim, pošto ne znam koliko ste imali prilike, ali sad ne znam pozivati. Ja oficijalno zastupujući u Republiku Srpsku. Ja zvanično zastupam Republiku Češku u Republici Srbiji. Možda vi da malo razumete kada govorim Češku? Ne znam ja. To znači da će se stara o stavi o izemlje České republiky s naši zemi se Srpskem, a to je mnoho a mnoho práce na velmi různých, ve velmi různých oblastech. To znači da se ja zapravo brinem o odnosima između moje zemlje, Republike Češke, i vaše zemlje, Republike Srbije, što se odnosi na veliki broj oblasti. Hodně práce mám v Bělehradu, protože to je hlavní město, kde se setkávám s vašimi představiteli z vlády a z parlamentu a s mnoha dalšími a mluvíme o věcech, které nás obě země zajímají. Najviše posla imam najme upravo u Beogradu, zato što je to glavni grad i tamo se sastajem sa predstavnicima vaše zemlje, predstavnicima vlade i parlamenta i sa njima zapravo razgovaramo o nekim stvarima koje zanimaju obe zemlje. Takže na příklad minulý týden byl na návštěvě Srbska pan prezident České republiky Miloš Zeman, setkal se s vaším prezidentem Nikolićem a s dalšími. Naprimer, prošle nedelje je u Srbiji zvaničnoj poseti bio predsednik Republike Češke, gospodin Miloš Zeman, koji se sastao sa vašim predsednikom, gospodinom Nikolićem, i sa ostalim. A ja, a moje koleginje smo se učestvovali te návštěvě a toho jednání. A moje koleginice i ja smo učestvovali u toj poseti i u tim sastancima. A dnes sam na úplně druhém konci Srpska v Pirotu a moc se teším, že si možu podpovitat s vami. A danas sam na potpuno drugom delu Srbije, ovde u Pirotu, i veoma mi je drago što ću moći da porazgovaram sa vama. Gospodin direktor mi je upravo rekao da je vaša škola jedna od najstarijih u Srbiji i da će sledeće godine biti obeležena 200. godišnjica od otvaranja škole. A ja možu žiti, že kontakte mezi Čehy a Srbije su najmanje tak staré, možda i starši. A ja vam još mogu reći da su kontakti između Čeha i Srba minimalno toliko stari, koliko i vaša škola, a možda i još i stariji. Než se začneme povídat o tom, vlastně proč jsme tady, tak jenom pár slov právě o tom, abyste měli představu, jak Češi a Srbové jsou samozřejmě. Pre nego što zapravo počnemo da pričamo o tome zbog čega smo zapravo i ovde, najpre bih vam rekla par stvari kako biste stekli svih o tome koliko su Česi i Srbi misli. Ne vam ne tebi mogu, ali možu vam žiti, že spravi do Bjelehrada, to je 900 km. Ovde nemamo kartu, ali mogu vam reći da je razdaljena između Praga i Beograda negde oko 900 km. A jedete přes Slovensko a Maďarsko? Idete preko Slovačke i Maďarske. Z Bělehradu sem to je ještě kousek dál, ale v dnešní době vzdálenosti nehrají takovou roli. A od Beograda pa dojde do vas do Pirota je to još malo dalje, ali na današnje vreme ta udaljenost i nema neku važnu ulogu. Naše ministarstvo je spremio pre nekoliko godina za decu. To je da znamo kako vi gledate tih ličnosti, kako vi mislite oni izgledaju. Mi smo spremili nekoliko ličnosti, poznati čestih ličnosti, vam ćemo pokazati kako izgledali, znači nekoliko rečenica o njih, o njih. I vi možete posle da nam crtate kako mislite oni su izgledali, kako mislite koji su bili, možete također vi
tražiti informacije preko interneta, još neke informacije koje niste dobili ovdje i možete napisati još nešto o njima. Također, vi naravno možete pokazati koje ličnosti u Srbiji i srpske ličnosti su za vas zanimljive, za vas bitne, mislim, za vašu istoriju. I možete također da na nama sadate tih ličnosti. Pošaljite najbolje, najboljih 6, 3 češke ličnosti, 3 srpske ličnosti, nama pošaljite kao najbolje. I mi ćemo uraditi izložbu u Beogradu. Tako da ćemo izlažati vaše srteže tamo u Beogradu. Sledi Češka, Slovačka, Poljska i Mađarska. Došle su ambasade na ideju, kao što je rekla njena ekscelencija i gospođa Veronika, da se tim projektom malo ljudi zbliže i da se upoznaju o čemu se radi. Crtanje znamenitih, poznatih ličnosti Češke, Poljske, Mađarske, Slovačke i Srba, najbolji radovi bit će odabrani u školi, 6 najboljih radova sa 3 najpoznatija češke ličnosti i 3 najpoznatije srpske ličnosti bit će odabrana iz naše škole i poslato u Beograd. To će se isto raditi i ostale 4 ambasade, Mađarska, Poljska i Slovačka. Ukupno će biti 24 rada, najbolji. Oni će biti izloženi i toj izložbi će prisustvovati oni učenici čiji budu radovi odabrani.